19 godina sam dao Železari, gde sam imao obavezu da potrošim $1 milion dnevno. I onda donesete odluku da investirate novac u nešto što vam niko neće uzeti. A to je zemlja, a to je zgrada, a to je proizvodnja. Napravili smo vinariju, napravili smo 20 hektara vinograda. Kad ja kažem da ja u vinogradu imam 45 različitih sorti grožđa, oni kažu pa ti si lud. Više neće gost da traže liter. Hoće 0,75. Zamerit će mi strašno ljudi iz Karlovaca. Ne možete, gospodo, da prodajete vino iz plastičnih flaša. I mi smo do Amerike stigli sa 9 etiketa. Na jednoj strani ljubav, vinograd, grožđe, vino, a na drugoj strani muka. Kada pomislimo na velika vinska područja u Srbiji, Smederevo nekako ostane nepravedno zapostavljeno. A nekada je upravo ovaj kraj, zapravo vekovima, je bio jedan od stubova srpskog vinarstva i vinogradarstva. Ja lično mislim da se taj stari sjaj Smedereva vraća, iskreno to želim, i da se čuvena Smederevka stavlja tamo gde joj je i mesto. Godinama je bila nekako po strani, i često su je ljudi karakterisali kao neko ne toliko dobro vino. Ja sam imala tu priliku da pijem odlična vina od ove sorte, a o svemu tome više ćemo razgovarati danas sa Radoslavom Radojevićem, na moje veliko zadovoljstvo, vlasnikom vinarije Plavinac. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Recite mi, ono što sam sad rekla u najavi je zaista moje lično mišljenje i ja neretko razmišljam o tome. Malo me vuče taj lokal patriotizam, pošto sam ja iz Požarevca, pa sam vezana i za Smederevo i taj kraj je zaista nekako po strani, a znamo koliko je bitan za srpsko vinarstvo i vinogradarstvo i čini mi se da ga se setimo tek u septembru kada krene Smederevska jesen. Tu se potpuno slažemo. Smederevka je izgubila svoj značaj, ako tako možemo da kažemo, od 1945. godine, kada je u državi uveden jedan sistem koji je pokušao da gaji neke velike sisteme, neke velike proizvodne pogone, pa je jedan takav u Smederevu bio pod imenom Godomin, koji je davno, pre 30 i više godina, potonuo, i taj privatni sektor koji je bio, tako reći, zabranjen ili nemoguć sve do 2000. godine, je ćutao i čekao trenutak. Na našu sreću trenutak se pojavio. Počeo je jedan drugi, nazovimo, život Smederevke. A šta to sve znači? Pokušat ću da u nekoliko rečenica kažem kako je bilo ranije. Ranije je, recimo, Smederevka kao sorta grožđa, od koje se pravi normalno vino Smederevka, bila vrlo poznata i to je jedan veliki, ajde da kažem, izuzetak da sorta grožđa nosi svoje ime po ženi iz Smedereva ili devojci iz Smedereva. Takvu čast nemaju druge sorte grožđa, imaju neke koje su slične, ali da baš egzaktno bude kao naziv devojke iz Smedereva, toga nema. I ta sorta grožđa je vremenom, ajde da kažemo, se razvijala, bila prisutna i u starom veku, ali ne pod tim imenom. I normalno i Smederevo nije bilo Rimsko carstvo Smederevo, nego bila Semendrija. Tako i Smederevka imala ta neka stare nazive, ali vremenom od srednjeg veka, kada je Smederevo postalo srpska prestonica, Smederevka je dobila svoj novi naziv preko naziva Belina do na kraju naziva Smederevka i od tada se pod tim imenom gaji, čuva i neguje. Sve je tako išlo i kroz, da kažemo, taj neki period kada se Srbija oslobađala od Turaka, kada smo mi u Smederevu imali znači, dvor Obrenovića, koji dan danas postoji u Smederevu, nedovoljno iskorišćen. Od tog trenutka Smederevo dobija jedan značaj. Smederevo u početkom 20. veka biva zastupljeno na mnogim sajmovima u svetu kroz Smederevsku vinogradsku zadrugu, gde Smederevka
putuje do Francuske, gde Smederevka ide po celoj Evropi i biva veoma cenjena sorta grožđa. Nažalost, dolaskom komunista na vlast 1945. godine, svi oni koji su formirali tu Smederevsku zadrugu bivaju uklonjeni sa političke ili društvene scene i Smederevka završava u jednom velikom kombinatu, gde je u početku to delovalo kao mega razvoj, gde su mnogi, ajde da kažemo, seljaci koji su se bavili uzgojem Smederevke počeli da je grade i sade u ogromnim količinama, uključujući i moje rodno mesto, to moram da kažem, koje se zove Drugovac, u kome je 86. godine po statističkim podacima bila najveća proizvodnja grožđa po glavi stanovnika u to vreme, gde je proizvodnja bila preko 10 tona po glavi stanovnika. Tada je Drugovac bio jedno veliko selo. Nažalost, taj pomenuti komunizam je uništio ne samo Smederevku, uništio i čitava ta sela, tako da selo koje je nekada imalo 2500 ljudi, ne znam da li ima danas 500. Tuga. Ali šta se događalo konkretno sa Smederevkom, da ne odemo iz teme? Tom masovnom proizvodnjom, masovno vinograda, Godomin je otkupljivao u početku grožđe, a onda na kraju to isto grožđe uzima od seljaka, samo prihvata u svoj podrum i nije izvršio plaćanje, da bi na kraju te, da kažemo, neuspele karijere ili, da kažemo, istorije, se dogodilo sledeće, da seljaci dobiju 1 litar vina za 132 kg isporučenog grožđa. Možete onda misliti koliko je devastirana ili, kako bi rekao, omalovažena jedna sorta grožđa, kada vi ne možete da, znači, kupite za 132 kg grožđa 1 litar Smederevke, to si mora da uzmeš njihovu, a ne da dobiješ novac, nego da uzmeš proizvod iz Godomina. Ta, na sreću, da kažemo, našu, ta era je otišla u zaborav, pojavili su se neki novi vinari u Smederevu, pojavili su se neke nove vinarije, među njima i naša vinarija, gde smo krenuli, što se tiče Smederevke, u jedan poseban proces, a to znači jednu selekciju klonova Smederevke, kojih ima više. Na tu temu bi pomenuo još jedan period iz tog nekog komunizma iz 70. godina. Sama sorta Smederevke kroz te različite klonove daje različite kvalitete. Postoje klonovi koji imaju jako krupnu bobicu, koja ima skoro prozirnost da može da se vidi svi nervi koji se nalaze u bobici, koja može da da izuzetno visoke šećere preko 20%, koja ima adekvatnu i dovoljnu kiselinu u sebi, da može da da veoma kvalitetna vina koja mogu da pariraju i za nas poznatim internacionalnim sortama poput Chardonnaya ili Sauvignona, ali ako pravite vino od takvog klona. Ali taj klon ima jednu lošu osobinu što se tiče stabljike, što se tiče samog čokota. Grane od takvih kvalitetnih klonova su uglavnom debele i često prave kao da su dvojnice, što nije dobro za kalemare. 70. godina naša država, tadašnja Jugoslavija, je pokušala da napravi bum u izvozu kalema, to je sadnica Smederevke, glavno tržište je bila Rusija, i onda su kalemari bez jedne kontrole išli po raznim vinogradima i sekli kalen grančice. Postoji klon Smederevke koji ima grozd jako rehuljav, jako zelen, gde je šećer na nivou maksimalno 13%, gde je kiselina plus 10%, koja može da bude interesantna za neku kupažu sa nekim, da kažemo, bezličnim sortama, pa čak bi tu ubrojao i Chardonnay koji pređe fazu zrenja, pa izgubi kiseline, onda to više nije dobro grožđe za vino, onda uz kupažu prirodnu sa Smederevkom koja ima visoke kiseline može da se vrati svežina, da se vrati prijatan ukus tom vinu. Mi smo tamo nekih 80-ih, 90-ih godina takvo
kiselo grožđe ili kiselu Smederevku izvozili u Sloveniju ili to je još bila ista zemlja, ali su tamo kupovali pa izvozili dalje za Evropu, ne bili Evropa u krajevima gde je temperatura jako visoka, gde su neke sorte grožđa pokazale nedovoljno ukusno vino zbog toga što nema kiselina u sebi. Tada je Smederevka pomogla da se taj proces podigne na viši nivo i da one dobiju kvalitet. A to se sve događalo, znači, tamo 80. godina, gde su kalemari, čak i po mom kraju, iako su kalemari bili iz Drenove ili okoline Trstenika i Kruševca, tamo je bio jedan centar kalemarski, da ga tako nazovemo, oni su dolazili u krajeve, od nas uzimali kalen grančice, vraćali nam Zelenu Smederevku i potpuno devastirali sortu grožđa koja se zove Smederevka. Danas postoje samo stari vinogradi, oformljeni ili zasađeni neposredno pre Drugog svetskog rata ili neposredno posle Drugog svetskog, stariji još nismo našli, ali za one koji znamo, jedan od njih postoji i u Drugovcu, odakle sam ja lično preuzeo kalen grančice od tih starih klonova koji su izuzetno kvalitetni, oni su normalno kalenjeno umnoženi i mi danas u našim vinogradima imamo jednu još nedovoljno, kako bi rekao, iščišćenu Smederevku, još imamo u našim vinogradima tih zelenih klonova koje je potrebno eliminisati, ali je potrebno i da čak od nekoliko godina da rod, da budeš siguran da on nije dao neki loš rod zato što je bio možda iz drugih razloga nedovoljno kiše, nedovoljno sunce, da to pokaže u nekoliko godina da je stvarno iz te, da kažemo, loše grupe klonova da mora da se eliminiše, a na drugoj strani da se i dalje uzimaju kalen grančice isključivo od kvalitetnih slojeva i da se kalenjenjem umnoži. To je proces koji traje godinama. Ja očekujem da ćemo mi možda za 2 godine imati potpuno čist vinograd. Kad budemo to imali, onda ćemo tražiti da dobijemo neki sertifikat, da u našem vinogradu postoji, tražit ćemo saradnju sa ministarstvom ili sa institutima vezanim za sorte grožđa, kako bismo pokazali kako jedan vinograd može da bude čist što se tiče kvalitetnih sojeva, a na njima je da oni naučno to dokazuju. Mi ne možemo naučno to da dokažemo što pričam, no na njima će biti da naučno dokažu u čemu je razlika između, nazovemo te zelene Smederevke i te žute Smederevke, u čemu je razlika između sitne žute i krupne zelene. Znači ima otprilike 4 vrlo prepoznatljiva soja ili klona, kako se kaže u vinarstvu i vinogradarstvu. Tako da ćemo vidjeti rezultat svega toga, ali kao rezultat te prve neke naše akcije i tog našeg napora koji je, verujte, ogroman, jer ako vi morate da svaku čokot obeležite, ne bili ste uzeli pogrešnu kalen grančicu u celom vinogradu. Mi smo već dobili Smederevku koja je u Londonu dobila 88 poena na dekanteru, što još nisam čuo da je i jedna Smederevka sa bilo kog, pošto Smederevku gaje i u Makedoniji i u Bugarskoj, Crnoj Gori, Bosni, čak i u Hrvatskoj. Ja nisam čuo da je ni jedna zemlja sa Balkana dobila za Smederevku 88 poena, a moram da kažem da je naš vinograd jako mlad i da pravi rezultati i pravi kvalitet ne može da bude u tim godinama, nego treba sačekati još koju godinu, a onda ćemo sigurno odraditi ono što treba, vratiti Smederevku na njen tron gde je trebala da bude. Tako je. Teško je, izazovno je vratiti joj stari sjaj, ispraviti nekako tu lošu reputaciju i sami ste rekli da ona nije slučajno došla, ta loša reputacija, ali ono što radite vi i još svega par vinara u Srbiji, je zaista veliki korak. Čini se onako da je mali, ali zapravo je veliki, zato što pre nekoliko godina Smederevka se nije pila nigde osim na svadbama, u nekim restoranima, salonima za venčanja, kao neko jeftino vino koje je moglo da prođe uz
kiselu vodu. Ali sada postoje, kao što ste napomenuli, jako dobra vina od te sorte i evo ja se lično ne libim, ali ni mnogi ljudi koje ja poznajem, da naručimo čašu tog vina, vinarije za koju smo čuli da vraća stari sjaj toj sorti. I to je zaista nešto što treba da se ističe, jer kao što sam rekla, ne samo da se o Smederevu nedovoljno priča kao vinarskom i vinogradarskom kraju, nego i ta Smederevka nekako ostane sve po strani. Mi smo činili još jedan korak. Pošto smo ove godine rešili da napravimo novi proizvod u našoj vinariji, da to bude penušao vino, ali radit ćemo ga po tradicionalnoj metodi. Ne možemo da mu damo naziv šampanjac, jer to Francuzi zabranjuju, ali radimo po toj metodi koja daje krajnji proizvod šampanjac. A mi smo se drznuli da od Smederevke napravimo šampanjac. Šampanjac se već pije u našoj vinariji, iako još nije proces druge fermentacije u boci potpuno završen, ali mi svim našim posetiocima u posljednjih mesec dana damo šansu. Evo, juče sam imao u vinariji jednu posetu od 7-8 enologa iz Srbije, veoma poznatih enologa, veoma poznatih vinarija. Ajde sad da ih posebno ne nabrajam, ali svi su bili oduševljeni da mogu da popiju penušao vino od Smederevke. Iako, kažem, još uvijek je u boci, još uvijek nije izvršeno deglažiranje, što podrazumeva odstranjivanje taloga. To će se dogoditi negde pred kraj godine, a onda ćemo na rafovima, možda u nekim radnjama ili u restoranima imati čast da možete da poručite šampanjac od Smederevke. Svaka čast za taj korak, zaista. Ja kada pomislim na Smederevo, prva asocijacija mi je Dunav, druga asocijacija mi je Tvrđava, treća Smederevska jesen i vino i četvrta Železara. I sada vi ste nekako u svih 4. A mene zanima kako neko ko je bio na čelu Železare reši da se bavi vinom. 19 godina sam dao Železari. Znači, čitav svoj mladalački radni vek. Prvih 19 godina. A onda se drzno da idem u privatnike, iako sam, dok su Amerikanci bili tu, bio direktor nabavke za Železaru. Otišao u privatnike i dan danas moja firma radi taj posao koji je vezan za industriju, za delove i za opremu, za industriju pre svega železare, valjaonice, aluminijum, valjaonice, bakra ili kao što je postrojenja za preradu nafte, petrohemija ili rafinerija ili nisceo. To su naši glavni klijenti. Kada sam otišao u taj neki drugi svet iz Železare kao menadžer, u toj svojoj firmi radeći, došlo je do nečega što nijedan menadžer ne voli, a to je da vas kupci ne poštuju, a da s druge strane imate državu koja ne štiti ispravnog prodavca ili ispravnog partnera. To se dogodilo 2010. godine, kada sam ja morao da se borim za nešto što pripada našoj firmi, da čuvam firmu od propasti, jer smo imali kupca koji je bio podrežen idiotskim sistemom, gde su mu dozvolili da ne plati preuzetu robu i da proces ide u jednom pogrešnom pravcu. Samo detalj da mnogo ne skrenemo sa teme. Zamislite situaciju u kojoj vam sud, u to trenutku Privredni sud Srbije, donese odluku da blokiraju račun vašem partneru jer je realno dužan i ne osporava potraživanje. I onda vam naplate taksu za donošenje rješenja vrednu 10.000 eura, onda vam naplate još 10.000 eura da vam sprovedu to rješenje, vi to sve platite i očekujete, mislite sad ste rešili muku, to bude u petak, a u ponedeljak vam donesu odluku da se ukida to rješenje, zato što je firma otišla u likvidaciju, a ne u stečaj. Pod izgovorom da će vratiti dugove. I vamo država uzme 20.000 eura, vi ste kažnjeni od kupca koji ne plaća, a na drugoj strani država umjesto njega da kazni vas sa oduzimanjem
sredstava bez ikakvog obrazloženja. I onda u glavi menadžera počnu da zvone zvona. Na jednoj strani ljubav, vinograd, grožđe, vino, a na drugoj strani muka. Saradnja sa hoštaplerima iz Evrope, izvinite na ovakvom izrazu, saradnja sa hoštaplerima iz države, saradnja sa sudom koji se ponaša kao hoštapler, a nikako kao sud. I onda shvatite, ako nastavite taj biznis, doći će dan kada će neko od tih nesavesnih kupaca da vam uzme sve što ste stvorili radeći u trgovinskoj firmi i onda donesete odluku da investirate novac u nešto što vam niko neće uzeti. A to je zemlja, a to je zgrada, a to je proizvodnja. I tako mi 10. godine, posle tih idiotskih pokušaja da rešimo muku, krenemo u vinarstvo. Napravili smo vinariju, napravili smo 20 hektara vinograda, 12 u rodu. Napravit ćemo i više ako treba. Nažalost, nema radne snage, znači nismo za to baš mnogo zainteresovani, pošteno. A onaj slučaj, onaj spor koji smo imali, rešili smo posle 15 godina, ili ne 15, ali 15. godine, posle punih 6 godina. I kada smo to rešili, onda normalno da neko mora da ima posljedica, a to je moje telo koje je doživjelo jednu tešku operaciju upravo zbog takvog jednog stresa koje je doživjelo kada je cela firma koja je imala u tom trenutku više od 20 inženjera mogla da ode u stečaj zbog toga što država podržava jednog lopova i hoštaplera. Koliko vas u tom trenutku vino leči i koliko vam danas, posle toliko godina, posle od 2010. do dana današnjeg, posle 16 godina, tako je, koliko, kada uradite retrospektivu, koliko ste zahvalni, koliko ste ponosni na sebe što ste se odvažili da počnete nešto što volite, ali što vam je prilično nepoznato. Niste se ranije bavili time. Pa ne mogu da kažem da se nisam ranije bavio. Bar ne profesionalno. Ne profesionalno, ali moja porodica nekada kada sam ja bio mali ili kada sam bio tamo, recimo u srednjoj školi, fakultetu, proizvodila poprilično grožđe između 30 i 40 tona na godišnji nivou, što uopšte nije malo za jednu porodicu sa sela. I imao sam sve te neke parametre kako se to radi. Normalno nisam imao dovoljno, ajde da ga tako kažem, profesionalnog znanja za takvu neku proizvodnju, zato sve sile i svu svoju energiju usmeravam u tom pravcu da ako radimo proizvodnju grožđa, da imamo ljude u našem timu koji to znaju dobro i koji su školovani za taj posao, pa imamo razne savjetnike koji nas savjetuju kako da izvršimo tretiranje i zaštitu grožđa. Imamo, da kažem, ljude koji su nam pomogli da nam savjetuju koje sorte grožđa da zasadimo, pa sada imamo jedan tim iz Toskane sa kojim sarađujemo. To su vrhunski enolozi i stručnjaci koji znaju kako da se napravi vino, a na drugoj strani u našoj vinariji smo uposlili ženu koja je radila u Rubinu sa pozicije šefa enologa u Rubinu. Ona je sada kod nas već 2 godine i njena aktivnost se već ozbiljno osjeća. To potvrđuju i rezultati na raznoraznim ocenjivanjima. To potvrđuju naši kupci. Vidimo da nam sami dolaze jer prate društvene mreže, prate zbivanja. Normalno išli smo i na razne sajmove poput Open Balkana ili razne manifestacije u Srbiji, Novom Sadu, Beogradu, bilo gde. Trudit ćemo se i u buduće da to radimo, ali sve ono što ste pitali, najvažnija stvar, kako to utiče na zdravlje, utiče pozitivno i obećavam, neću lako da odem sa ovog sveta. Ono što mene zanima, tamo ste radili u kontrolisanim uslovima, a ovde imate fabriku pod otvorenim nebom. Koliko je to izazovno za vas? To je malo stresno. Apsolutno da je stresno, ali ima jedna druga stvar. Kao što sam rekao da ako se bavite bilo kojim poslom da treba neko ko ima dovoljno znanja i iskustva da vam pomogne, prilikom odlučivanja
o tome gde ćemo saditi vinograde. Bilo je jedno malo istraživanje kako vremenske prilike utiču na kraj gde sam želeo da sadim vinograd. Na poziciju koja je poznata kao Plavinac iz starih, da kažemo, knjiga i udžbenika ili informacija i postoji tu neka teorija da je Plavinac dobio ime tako što su putnici koji su putovali brodovima na tom brdu, prolazeći pored Plavinca, videli plavetnilo od vinograda, što može da bude lepa priča. Ja lično mislim da je to lepa priča, da se lepo čuje, ali da postoji jedna druga, ajde nazovemo, loša osobina tog kraja, koja, iako je loša za neke stvari, za vinograd je dobra, a to je da je to brdo kompletno ne plavljeno, ali da je postojalo poprilično vode. Moja kuća se nalazi na visini od 168 metara u odnosu na Dunav, a dubina u bunaru do vode je 7 metara. A dole kod Dunava vam treba 40 metara do vode. Šta to znači? To znači da je priroda nešto napravila, da je kroz to brdo protkano kanalima i nekim prirodnim izvorima vode, koji nisu na velikoj dubini, a vinograd ima jednu neverovatnu moć da svoj korenov sistem usmerava u dubine. I sada ću ovo što pričam, evo, molba, ako iko gleda od stručnjaka, da mi dokaže da jeste tako ili da nije tako. Šta je? Teorija moja je da taj korenov sistem koji ide u izuzetno velike dubine, red je veličine 6 do 7 metara u dubinu, da time dolazi do raznoraznih minerala, do raznoraznih voda koje se tu nalaze i da uvlačenjem te vode u sebe, koja dopre do lista vinograda, on sam sebi pravi klimu. I da vinograd na Plavincu preživi što nijedan vinograd na drugim krajevima ne može. Sada je, ako je godina za ispitivanje, to je ova godina. Mi na Plavincu nismo imali 60 dana padavina. A vinograd je kao da je svaki dan bila padavina. Neverovatno. Druge biljke se suše. Recimo imamo kajsije. Dobro. Koje su prerodile ove godine, na sreću da se dogodi taj rod koji smo čekali 10 godina. I one su pokazale znakove sušenja. Šta to znači? Listovi su se skvrđili, ne mogu više da se bore protiv sunca, a dođete u vinograd. Vinograd je kao da je temperatura napolju 20 stepeni. To podrazumeva da je sposoban da izvuče hladne materije iz dubine i da na ovoj najtežoj vrućini, koja je sad 35-6 stepeni, bez padavina, da može, znači na Plavincu nije potrebno navodnjavanje. Ima još jedna druga osobina koja je vezana za Plavinac, a to je, mi smo krenuli u to preko 70. godine, 16 godina, čujete, grad je uništio ovaj kraj Srbije, grad uništio onaj kraj Srbije, Topola posebno pogođena gradonosnim oblacima, nastradao. Evo sad je bilo dole u okolini Trstenika da su ljudima totalno uništeni usevi. Mi nemamo grada. Da. Vidite, to je bilo ono prethodno istraživanje gde saditi vinograd. Ja moram da pomenem kolegu koji se zove Dragan Vasić, inače vinar je Janko, znači iz najbolje namere. On je imao, da kažemo, jedan peh kada je zasadio vinograd jednom kraju, tamo prema Železari. Pošto ste roda iz tih krajeva, tamo da znate gde je naplatna rampa za izlaz iz Smederevo Ralje. U blizini tog kraja on ima vinograd koji ima poziciju takvu da skoro svake godine izmrzne neki deo vinograda, jer je to posledica jako hladnih talasa iz Smederevske Palanke, koje je dokazano statistički da se najveći mrazevi događaju upravo u Palanci, da bude i minus 29, što vinograd ne može da trpi. A da postoji dolina koja povezuje taj kraj sa Palankom i da taj hladni vazduh
Dovoljno je 1 ili 2 dana da dopre do vinograda i da napravi izmrzavanje starih čokoti, što je jako opasno. Da. I onda moraš da primenjaš neke agrotehničke mere za trpavanje i tako dalje, što je i ovako je vinograd traži mnogo rada i kažu vinograd traži slugu. Zamislite da još morate svake godine da zatrpavate. Zato je jako važno taj period ispitivanja, da li tu saditi, prvo da li saditi vinograd, pa broj 2, da li saditi belu ili crvenu sortu, pa onda broj 3, da li se opredeliti za autohtonu ili neku internacionalnu, šta ćete postići sa takvim zasadom. To smo mi odradili pre nego što smo krenuli u sadnju i moram da kažem da se uopšte nismo pokajali. Znači, napravili smo pravu odluku. Mi, eto, u tih 16 godina imali smo 2-3 tone na Plavinci, imamo jedan vinograd koji je na kraju koji se zove Orešac. Na tom potezu smo imali 2014. ja mislim, jedan malo ozbiljniji grad koji je možda uništio 20% proizvodnje, ali to je u odnosu na kompletnu sliku potpuno zanemarljivo. Ja sam inače htjela da vas pitam šta ste to iz biznisa, iz železara implementirali u vinograd, ali vi ste mi već dali odgovor, a to je ta konciznost, to ispitivanje i istraživanje pre nego što uradite neki krupan korak. I verujem da je tako bilo i kada ste se odlučivali koje ćete sorte zasaditi. Koliko je tu bio uticaj subjektivnog osjećaja, to jest vaše želje da pijete određena vina, a koliko ste se vodili tim istraživanjem tržišta potencijalnih kupaca? Ja lično mnogo volim vino, posebno bele sorte. I da li će piti jedno ili drugo nije toliko važno. Znači, nije bio taj neki, da ga nazovemo subjektivni osjećaj, da li imati u zasadu internacionalni domaće, belo vino ili crveno. Najviše je doprinulo to što smo, analizirajući da li tu saditi, šta saditi, tako dalje, došli do jednog stvarno poražavajućeg zaključka, da je Smederevo bilo lišeno mogućnosti, ili Smederevci su bili lišeni mogućnosti da u Smederevu probaju neke druge sorte vina, osim Smederevke, koja je u to vreme zbog politike koja je bila pakovana u litarska pakovanja i služila upravo ono što ste rekli za svadbe, veselje i tako dalje, a da za neke ozbiljne ručkove nije ni služena u buteljkama ili u nekim drugim pakovanjima pogodnim da bi mogli da se stave u ravan sa drugim sortama. Kada smo zaključili da tu nema ništa drugo osim Smederevke, da u Smederevskom kraju nije bilo ni jedna internacionalna sorta, što se tiče vina, da je najviše bilo Smederevke i da je najviše bilo Hamburga kao stone sorte koja pre svega služi za jelo, a ne za vina, mada danas mi se trudimo da i tu Hamburgu ili Hamburg pretvorimo u vino i da napravimo nešto dobro od toga. I da se tu priča, postoji neka lisičina koja je bila kod nas vrlo popularna, pomalo Prokupac, pomalo Vranac, i tu je priča bila, i to je vrlo retko da je ponegde bilo nešto drugo osim ovoga. I onda je u nekim razgovorima, što se mene tiče i nekim mojim bliskim prijateljima, došli smo do zaključka da treba imati veliki broj sorti, danas mi vinari to zameraju, što sam se drznuo da zasadim toliko veliki broj sorti. Kad ja kažem da ja u vinogradu imam 45 različitih sorti grožđa, oni kažu, pa ti si lud. Ja kažem, jesam lud, ali ja ću prvih 10 godina da budemo u problemu, da sve te sorte servisiram, pravimo vine, tako dalje. Ali ću posle 10 godina doneti zaključak da neka sorta ne sme da se sadi, jer nema dobre osobine za uzgoj grožđa, jer nema dobro vino da ga konzumenti mogu preporučiti ili da ga traže, pa ćemo to eliminisati. A ima li neko da mi pokaže neku analizu i statistiku koje je vino poželjnije što se tiče klijenata? Pa da kažu, evo sad 30% Srba
želi da pije Chardonnay, ajde da ne pomenemo Smederevku, ili želi da pije Sauvignon, ili može neko to da mi kaže, pa da onda pravimo, 30% konzumenata pije Chardonnay, ajmo 30% Chardonnaya, 20% Cabernet, ajmo 20% Cabernet. To ne postoji. Takve neke analize, nažalost, ne postoje. Postoje samo analize koliko hektara neke sorte postoji zasađeno, to je više statistika koja daje egzaktne podatke šta je sve neko zasadio. Tako da, kada smo mi sadili vinograd, otprilike držao sam se tih podataka i zato imamo najveći zasad Chardonnaya, govorimo o hektarima, pa je drugi najveći zasad je Sauvignon, pa je treći Cabernet, pa je četvrti Traminac. Pa je peta tek Smederevka. Ali Smederevka, pošto imamo sad neki novi zasad koji će uskoro da dođe na rod, znači ona će uskoro da preskoči na treće mesto, da će Bog da jednog dana bude broj 1 kod nas. U tom pravcu radimo, ali je trebalo prvo napraviti ove prethodne korake da ona se podigne na nivo da može da ide prodaja ne samo kao litarke, nego da ide i prodaja kao kvalitetnog vina u buteljci. I mi napravili smo veliki broj sorti grožđa u vinogradu, a to podrazumeva i veliki broj etiketa. Veliki broj etiketa je teško održavati, ali ima i svoju prednost. Kad kod nas dođe neki kupac u vinariju, a ima ih svakim danom sve više i više, verujte da smo ukinuli promovisanje posete vinariji na Instagramu, zato što ne možemo dok ne završimo potpuno gradnju da servisiramo sve te ljude koji bi hteli da dođu. I onda ako vi razočarate ljude, onda ste napravili kontraefekat. Iz tog razloga mi se trudimo da oni koji za nas čuju van tih društvenih mreža, da dođu kod nas, da se lepo provedu, pa nam se ti isti kupci i više puta vraćaju. Ali mi sada, kad neko dođe i kaže, jel imate da probamo Traminac? Mi kaže, imamo. Jel imate Smederevku? Imamo. Jel imate Riesling? Imamo. Jel imate Prokopac? Normalno da imamo. Jel imate Tamjaniku? Pa normalno. A onda kaže, a šta imate što ne znam? Ja imamo Malvaziju. A oni kažu, odakle sad Malvaziju u Smederevu? Imamo jer smo bili savjetovani, vraćamo se na opet onaj početak pripreme za sadnju, gde su nam neki savjetovali da mora da imamo nešto raritetno što drugi nemaju, po čemu ćemo biti poznati, pa je iz tog rariteta da imamo Malvaziju u nekim čudnim okolnostima došlo do pravljenja jedne kupaže koja je Tamjanika i Malvazija. Komšinica. A pošto je čudno bilo kako je to do toga došlo, mi dado smo još jedno čudnije ime Komšinice, obzirom da se radi o sorti iz Srbije i sorti iz Hrvatske. Mogu da kažem da je i u Hrvatskoj naišla na pozitivne prijeme, niko nije zamerio zbog ovih nacionalnih naboja, nego je naprotiv, to im bilo simpatično, tako da naša Malvazija koja je u startu išla samo kao Malvazija u Hrvatsku, sada ide pod nazivom Komšinice. Kupaža. Iza vas je i vaš Pinot Grigio, takođe sorta koju retko vinarije imaju u ponudi. To je sorta koju mi nemamo u vinogradu, Dobro. ali nisam rekao šta radimo još. Pored tog našeg vinograda koji mi servisiramo i normalno proizvodimo grožđe i to grožđe prerađujemo u vino, mi imamo i partnera, ili moram da kažem imali smo partnera do prošle godine koji je iz Palanke, koji je pored tih svih sorti koje mi imao Pinot Grigio koje mi nemamo, imao je Pinot Noir koji mi nemamo, imao je Merlot koji mi imamo u limitiranoj količini i jedino smo se preklapali sa Cabernetom. Od 20. godine do 25. znači 6 godina smo mi prerađivali to grožđe iz nekih 6 hektara njegovih vinograda i njemu davali određenu količinu vina nazad, a mi zadržavali u našem posjedu na ime tog servisa koje radimo prerade jednu količinu vina i iz te proizvodnje mi danas imamo Pinot Grigio. Partner je vinograde prodao Rusima. Sad, Rusi su došli sa molbom da nastavimo tu saradnju. Pretpostavljam da će i ove godine da se nastavi to. Ne zavisi samo od nas. Sad će biti internacionalna. Da, bit će internacionalna saradnja. Znači,
te iste sorte, govorimo o Griđu, Noaru i Merlotu, ako završe kod nas, završit će u bocama koje ćemo mi plasirati, a normalno vinarija koja je to sad kupila, to zove se Uživa. Evo, slobodno mogu da kažem i to ime. Imamo dobru saradnju sa njima, nadam se da ćemo tu saradnju da nastavimo. Malo čas ste rekli, zameraju vam vinari što imate toliko sorti grožđa, odnosno toliko različitih etiketa, a ja vas pitam kako vama zameraju kad ste vi predsjednik Upravnog odbora Saveza vinara i vinogradara? Mislim da nema nikakve relacije između te pozicije koja je trenutna ili traje neki određeni period i toga što imam više je bilo zamerki što će jednom vinaru ili vinogradaru toliki broj sorti, zašto se nije koncentrisao na manje količine. Sad zamislite situaciju, neki vinogradari su krenuli samo proizvodnjom recimo Merlota i Sauvignona. I tako su radili 10 godina, dok su bili sami u svom selu, dok nije bilo vinarstvo još u dovoljnom razvoju, dok je bilo mali broj vinara, oni su sa te dve sorte uspevali da se plasiraju na tržištu, da imaju neki ekonomski razlog da to rade, a onda je počelo malo subvencije, a onda je malo o toj priči malo šire pričano, malo više pričano, pa je bilo malo i onoga kod svi Turci tudi mali mujo, da svi krenu u tom pravcu i onda se u Srbiji namnožilo nekih 520 vinarija. Sada oni što su imali te 2-3 sorte, sada oni snose posljedice, u smislu neki drugi su bili brži, da za sad recimo pre 10 godine, iako to nije tako davni period, tamjaniku niste mogli da prodate na svakom mestu. A danas, ako nemate tamjaniku, vi niste vinar. Ako nemate prokupac, pre 10 godina, mogu si da ponudiš prokupac, mogu si da ga šalješ na ocene u razne evropske centre, ocene su bile jako tanke. A danas prokupac i tamjanika dobiju izuzetno visoke ocene, jer je priča o tim sortama autohtonim iz Srbije probila granice Srbije, otišla u svet i te međunarodne sudije su navikle da dolaze ovde i te međunarodne sudije sada prepoznaju tu sortnost i ozbiljnost tih sorti i ja se nadam da će uskoro te neke naše sorte da budu tretirane kao i sve druge internacionalne sorte i da imaju jedan značaj i da kad kupci traže, da ne kažu samo daj mi Chardonnay, nego da znaju za tamjaniku, da znaju za prokupac, da znaju za smederevku. Po vašem mišljenju, koliko će njoj trebati vremena da dođe do nivoa prokupca i tamjanike po toj nekoj popularnosti? Realno, još 10 godina. Minimalno 10 godina, jer još uvijek postoji skepse kod vinara, predrasuda, da ako to, ali budimo realni, danas na svadbama se najviše to pije, samo je jedan mali korak načinjen, a to je da ide u 0,75, a ne u liter. I onda čak nijedan vrlo, tako nazovem, sposoban menadžer iz jednog restorana koji uglavnom pravi svadbe i veselja, je to stalo, kaže ovako, više neće gost da traže liter, hoće 0,75. Da. Nemoj da mi daješ ništa na liter. A liter se još uvijek, ili litarsko pakovanje, koristi u nekim privatnim žurkama, tada traže količinu. Da bude niska cena i da bude količina da mogu da... Ali i ta, nazovemo, popularnost možda malo izopačena, ja verujem da će kod ovih novih mladih generacija da se postepeno promeni i da će tražiti da uživaju u vinu, a ne da bi pili vino da bi zadovoljili neke
teške porive da bi se napili, to je stvarno van svake pameti. Svako vino, to je svaka sorta, ima svoje karakteristike. Ajde sad iz prve ruke, šta to Smederevka može da izazove kod ljudi? Kakve na mirisu, kakve na ukusu, sa čime je najbolje upariti? Šta jesti kada se pije to vino? Da što više razbijemo te predrasude i nekako nateramo ljude da probaju to vino, da mu daju šansu. Obično se te bele sorte, pošto smo rekao bela sorta, dele na neke aromatične i neke koje nisu aromatične. To je jedna od podela koja postoji. Tamjanika recimo spada u aromatične, a Smederevka spada u nearomatične sorte. Sama činjenica da nije aromatična sorta vas sada uvodi u jedan pravac tog vina ili tipa vina koje može u sebi da ima pre svega ne izrazito visok alkohol. Da se sad vratim na onaj početak kada sam rekao da su neke sorte imale nizak nivo šećera, a to direktno prouzrokuje nivo alkohola. I ako vi sada u većini vinograda u Srbiji imate nizak nivo alkohola, zato što je bio nizak nivo šećera, onda ne možete ni dobiti neko vino koje može da bude poređeno sa nekim drugim koje idu za 1 ili 2% više alkohola. Na drugoj strani, Smederevka ima povećane kiseline, u poređenju opet sa nekim drugim sortima koje su bile više cenjene. Ta povećane kiseline joj odnose, ako mogu da kažem, neki pijetet da je ona dobra, nego se tretira kao niže razredno vino. Ako budemo u narednih 10 godina podigli nivo šećera u Smederevci, ako budemo podigli i smanjili malo nivo kiselina, mi ćemo doći u situaciju da imamo jedno izuzetno kvalitetno vino. Sada šta imamo? Imamo jednu jako sveže vino, koje vam daje priliku da se, kada ste umorni, popijete čašu Smederevke i da se malo opustite, ako nije ručak u pitanju. Ako je ručak u pitanju, pošto ima dovoljno kiselina, pošto ima dovoljno svežina, to je daje mogućnost da bude konzumirana uz različite jela. Neće biti problem ni da je konzumirate uz salatu, neće biti problem ni da je konzumirate uz ribu, neće biti problem zbog te povećane kiseline i da je konzumirate uz pečenje iz neko meso. Ne mora baš da bude, eto, ajde da kažemo, divljač, mislim da tu nije baš, zato to je ovako otvoreno mogu da kažem, ali sva druga jela koja su u Srbiji vrlo popularna, recimo sarma. Niko nikad nije probao Smederevku u sarmu. Eto ideje. Neka probaju sarmu i Smederevku pa će vidjeti da je to dobra kombinacija. Kad biste vi morali da pijete jedno vino do kraja života, koje bi to vino bilo? Smederevka. Bravo. Koje je trenutno najprodavanije vino iz vaše vinarije? Pošteno, tu već pravimo neku statistiku i ta statistika će nas voditi u narednom periodu. Ono što pričam da smo zasadili veliki broj sorti, daću na tu temu još malo informacija. Za sada, moram da priznam, to je znači broj 1 Tamjanika, broj 2 Smederevka, broj 3 Komšinice, broj 4 pomenuti Pinot Grigio, pa broj 5 Chardonnay, recimo. Znači bela vina. Bela vina. Govorim o Srbiji. Kad govorimo o nečem drugom, govorim o izvozu, onda imamo jednu drugu priču. Zahvaljujući toj nekoj našoj upornosti, mi smo do Amerike stigli sa 9 etiketa, ponovili nekoliko puta izvoz i tamo nam najviše piju Rebo i najviše nam piju Marselan i najviše piju Cabernet u prevodu, mada imaju u ponudi i Chardonnay, imaju u ponudi i Pinot Grigio, imaju u ponudi i Smederevku, znači, ali ipak najviše ide ovih crvenih sorti. Kada je u pitanju Kina, gde smo također napravili izvoz, opet su dominantne crvene sorte, mada, evo sad smo dobili prvi put porudžbinu za Kinu, radi se o 5000 boca, gde je ravnopravan broj boca belog i crvenog vina. Što do sada nije bio nikada slučaj. Obično je bilo 2/3 crvenog i 1/3 belog, sada je egal. Što se tiče Austrije, gde smo također uspjeli da napravimo izvoz,
tamo isključivo bela vina, komšinice i tamjanika. Tako da, kad gledamo šta se najviše prodaje na vaše pitanje, raznoliko je, znači Srbija ima jednu statistiku, a izvoz ima drugačiju. I onda mora da se sve stavi u jedan isti koš i da se shvati šta trebamo dalje da radimo. Ja sam na samom startu rekla da je nepravedno zapostavljen taj vinogradarski kraj kada pričamo o Smederevu, a to je usko povezano sa vinskim turizmom. Ja sam imala priliku da posetim nekoliko vinarija u Smederevu i stvarno mi je bilo fenomenalno. Međutim, nekako ljudi se radije odluče za Frušku goru, eventualno Šumadiju i Smederevo nekako tu ostane slepo crevo. Daću vam odgovor šta je. Šta je razlog? Smederevo nekada srednjovekovni centar ili srednjovekovna prestonica Srbije. Mnogi ne znaju da je čak Smederevo i neposredno pre nego što se dogodili ustanci bilo kratko prestonica. Da. Je doživjelo sledeće. Da u Smederevu, gradu ili opštini koja ima više 100.000 ljudi ili stanovnika, nema hotela. Ni jednog jedinog. Ako se pobune oni što zovu svoju ustanovu ili svoj objekat hotel, neka sebi postave pitanje koliko imaju zvezdice. Gde su se kategorisali? Smederevo nema železničku stanicu ili u prevodu ima, do koje vozovi dolaze iz Male Krsne i vraćaju se u Malu Krsnu. Znači, imate jedan grad u koji saobraćaj dolazi kao u slepo crevo. Ako govorimo o Dunavu, koji bi trebao da bude jedan od glavnih, da kažemo, maršruta kojima tih turisti mogu da dođu, danas postoje kruzeri, postoje turisti koji putuju iz Evrope kroz Smederevo, nažalost, svaki dan jedan kruzer prođe kroz Smederevo, svaki dan. Nijedan ne stane. Zato što su trenutne vlasti, govorim o republičkim vlastima, govorim o lokalnim vlastima, se pomirili sa činjenicom da Golubac, tvrđava srednjovekovna, pa i Smederevo ima tvrđavu 7 puta veću od Golubca. Bez ne znam koliko stanovnika. Dođe kruzer do Golubca i može turista da izađe sa tog broda i da poseti tvrđavu. To znači da Golubac ima pristan, to znači da Golubac ima carinarnicu ili stanicu gde policija može da izvrši kontrolu pasoša i da turista izađe ako je iz inostranstva i da se vrati na taj brod. Taj isti pristan, taj isti režim rada ima i Golubac. Taj isti pristan ima čak i Kostolac. A Smederevo nema. Da, što je paradoks. I onda na prvom programu televizije, čujte ovaj paradoks, dozvole jednoj gospođi, sramota me da kažem da ima 65 godina, kao ja sada, koja glumi direktorku Golubačke tvrđave, sme da izjavi da i nije neko veliko interesovanje za silaženje sa broda ili sa kruzera tih turista u Golubac. Pa šta da vide? Kad su oni na tom kruzeru koji je veći od te tvrđave. I kad oni treba da siđu dole, oni kaže, pa gde idem? I kad vide red za WC, izvinite što ovako pričam, ali to treba staviti se u poziciju kruzera. Ne morate red za WC, ne morate da vidite s kruzera, možda ga vidite sad u ovo vreme kad je leto, turisti koji dođu, čekaju red da uđu u WC. I ima samo jedan restoran unutra. I kad oni vide to sa kruzera, koji dođe na nekih 100 metara do tvrđave, pa ili imaju volju da siđu? Normalno da nemaju volju. Ali zato u Smederevu, gde bi mogli da posete, recimo, srednjovekovnu Ravničarsku tvrđavu, jedno od najvećih u Evropi, stari grad koji ima sva obeležja građevinska, uključujući i te neke prozore, koji su vrlo specifični iz tog, ili vrlo poznati, znači od tih tadašnjih arhitekata,
Oni ne mogu da vide. Oni ne mogu da vide ni Dud gde je Karađorđe preuzeo ključeve od Turaka kada je 805. 804. bolje reći, već preuzeo grad. Oni ne mogu da vide ni crkvu koju su nekad nazivali da je na starom groblju, koja je po nekim starim pričama iz 13. veka, sada su istoričari se malo korigovali, pa su kazali da ona zvanično postoji od 15. veka, da to što ti podaci od ranije nisu baš bili dokazani, više je bilo i neki tragova, i da, koja je još uvijek u funkciji. Oni ne mogu da vide ni prelepe vinograde. Oni ne mogu da vide vilu Obrenović. Ne znam da li znate kakav je režim ući u tu vilu Obrenović. Režim je nemoj da mi dođeš. Šta znači nemoj da mi dođeš? Pa to znači sledeće. Imate mogućnost utorkom i petkom da posetite vilu. Najavljanje grupa gde vam traže matični broj. A ako slučajno imate u poseti dete koje je mlađe od 15 godina, ono ne mora da da ličnu kartu, pa i nema je. I ne mora da da matični broj, jer navodno roditelj treba da bude tu. A šta ako dete nema roditelja tu? I onda, u slučaju da tog dana, da li je to utorak, da li je petak, dolazi neka vrlo sumnjiva delegacija, vi ne možete unutra. I još nešto ću da kažem, zamerit će mi turistički vodiči Smedereva, ali obojica su 60 plus. Ne mogu turistički vodiči da budu 60 plus. Ja ne mogu da budem turistički vodič, ali vi možete. Ali u Smederevu ima dvojicu koji ne mogu da idu. Pa onda turistički vodič kaže, a idi sam gore na Tvrđavu u Smederevu. Ne mogu da se popnem. Zamislite taj čovjek. I pored svih tih otežavajućih okolnosti, vi rešite da napravite vinariju i to veliku vinariju u Smederevu. Ja sam se nadao da će se neko dozvati pameti, ali nažalost još uvek opštinske vlasti se nisu dozvale pameti. Ja sam ovu priču, već sam, kako bi rekao, otupeo. Priča mi je 15 godina šta Smederevo mora da ima da bi moglo da razvije turizam. Nisam pomenuo ni autoput. Smederevo ima 3 pristupa od autoputa, a nijedan ne radi. Vi ste iz Požarevca. Požarevac ima normalan pristup sada sa izgrađenom saobraćajnicom dvosmernom, još nije baš završena, ali biće, i onda će vam trebati od Ralje do Požarevca, treba će vam 6-7 minuta, iako je Požarevac 30 km od autoputa, a Smederevo je 13 od autoputa, a vam zato treba pola sata da stignete od autoputa do Smedereva. Bilo kojem, da ne govorimo onaj dole od Železare, pa tamo kad krenete tim putem ko dolazi sa južne strane Srbije do Smedereva, minimalno 40 minuta. I vi govorite o nekom gradu. Koji grad? A eto, mi ćemo ovo što ste postavili pitanje pričati, valjda će se neko dozvati pameti da promeni bar nešto u tom smislu, da možda jednog dana zaživi taj pristan, da možda jednog dana pruga kroz Smederevo postoji, da možda jednog dana autoput ima konekciju sa Smederevom, sa jednom duplom saobraćajnicom gde će vam trebati 5-6 minuta da iz Smedereva kročite na autoput i da možete da idete negde dalje. Kakav je vaš plan vezan za vinski turizam, vezan za vašu vinariju? Sve se to polako privodi kraju, zato vas pitam. A kapaciteti su prilično veliki. Veliki kapaciteti nas trenutno, ja moram to da kažem, spašava izvoz i hvala Bogu da ima kupaca koji nam više veruju u inostranstvu nego ovde kod nas. Kad kažem veruju više nego kod nas, ko kod nas i da kupi vino, to je samo ta lokalna zajednica. A ono što je prethodno učinjeno, to je da su većina restorana, zbog ne znam čega, navikli, još uvek se u Smederevu prodaje tikvaška smederevka. Znači, kad budemo iz Smedereva eliminisali tikvašku smederevku i prodavali smederevsku smederevku, ne govorim samo o svojoj vinari, govorim o kompletnom smederevskom vinarstvu, kad bude naša ekipa, Smederevo sada ima nekoliko ozbiljnih vinarija, a u planu ili u izgradnji su još nekoliko, pa ćemo valjda jednog dana
da budemo u situaciji da pariramo Karlovcu, koji je danas kroz sve turističke organizacije, kroz Ministarstvo kulture, kroz sve moguće dostupne informacije, favorizovano mesto. Ali moram to da kažem, zamerit će mi strašno ljudi iz Karlovaca. Ne možete, gospodo, da prodajete vino iz plastičnih flaša. To je katastrofa. Da ti dođeš u jednu vinariju koja sebe hoće da definiše kao važna, koja kaže da proizvodi 200.000 litera vina godišnje i na licu mesta vam toči u plastičnu flašu iz bureta, iz zinog bureta ili posude, vam toči vino i to vam prodaje. Gde vam etiketu, izvinite, na izlazu malte ne samo pljunu pa zalepe na flašu. Ne može to. Dokle god to imamo, takvim predstavljamo celu Srbiju. Tamo odvedemo turisti celog sveta i predajemo vino u plastičnim flašama. Gospodo iz Karlovaca, odite u Italiju, Francusku, Španiju ili bilo gde, u Austriju, gde vam je najbliže, u Mađarsku, pa proverite da li će vam neko prodati vino u plastičnoj flaši. To je naše poražavajuće. Da mi takvu jednu filozofiju prodaje vina iz plastičnih flaša, to je gore nego prodati Smederevku u litri. Bar je staklena flaša. Ja kad to vidim, ja kad sam to jednom vinaru iz Karlovaca rekao, ja mislim da mu je gore bilo nego kad bi ga žena lupila maljem po glavi. On to nije mogao da podnese, tu istinu. On je meni rekao, a zašto si došao kod mene? Došao sam da ti to kažem, gospodine, da to što radiš štetiš i sebi i srpskom vinarstvu. Nije razume džabe. Ja se nadam da ćemo kroz godinu dana ovaj razgovor da nastavimo kod vas u degustacionoj sali i u restoranu. Nisam mnogo pričao ili nisam imao prilike da, a ne želim da se žalim na ono što mene lično pogodilo, a to je jedan neodgovoran odnos Ministarstva poljoprivrede, bolje reći Uprave za agrarna plaćanja prema moje firmi, gde smo bili prvo na čekanju 3 godine i više, a onda zbrženi da moramo nešto da završimo. Iako smo svojim sredstvima sve izgradili, onda bili kažnjeni sa velikom količinom para. Ne bi da ovde iznosim kolike su cifre, ali se radi o redu veličine 400.000 eura. Da smo bili kažnjeni zato što nismo u nekim rokovima koje su referenti, bolje reći, ili birokrate odredili sami, zato što nešto nisu radili, pa im je lakše bilo da kazne ne samo mene, kaznili su nekoliko desetina srpskih firmi sa istim razlogom da nisu u određenom roku nešto završili, a uglavnom ti ljudi nisu završili zbog toga što im lokalne ili državne službe nešto nisu obezbedile. I bili su kažnjeni, a oni su ispali čisti. Kasnije ih je novi ministar smenio. A šta mi imamo od toga što je novi ministar smenio nekog bivšeg direktora Uprave za agrarna plaćanja? Ako je on loše radio i naneo štetu, što nije taj isti ministar naredio novom direktoru da ispravi krivu drinu? Ne, nego smo mi na sudu, a oni ne žele da mrdnu. A danas, kakvu situaciju imamo u državi, to znate i vidite, smeli neki sudija nešto da donese protiv države. Dotle smo došli. Elem, ako se promeni da Smederevo ne bude slepo crevo, ako mi vinari izdržimo bitku, možda još 5 godina, možda 10 godina, ima svi, hvala Bogu, kogod se bavi u Smederevu vinarstvu ima naslednike, ako ti naši naslednici tu bitku izdrže, onda Smederevo može da bude vraćeno na pravu poziciju i na mapu vinarstva koju je nekada imalo, govorimo o vremenu početkom 20. veka, da ima šanse da možda u tim sličnim godinama, pošto je najveći prosvet smederevskog vinarstva i vinogradarstva doživljen tamo između 1930. i 1941. godine, znači neposredno pred drugi rat. Evo, ako to bude i tada za smederevsko vinarstvo, neće biti smak sveta. Ali do tada nije mnogo godina. To je samo 10 godina. Da.
Vidimo se kod vas, vidimo se na Smederevskoj jeseni. Ja bi samo, pošto ste pomenuli, iako sam u godinama, ali nisam zaboravio degustacijnu salu. Da. Da. Elen, pomenuli ste degustacijnu salu. Nisam zaboravio, iako imam godine. U okviru tog našeg projekta, koji će cele vinarije, rekao sam da smo imali kočenja od ministarstava i uprave za agrarna plaćanja. Prevazišli smo to. Prevazićemo, nismo gradili vinariju zbog subvencije, gradili smo vinariju zbog ljubavi i zbog toga da spasimo ono što se spasti može, da se ne bi desilo da nam razni hoštapleri oduzmu ono što smo zaradili godinama. Ali predvideli smo jedan veliki prostor za degustaciju. Predvideli smo jedan veliki prostor za restoran koji će moći da pruži vrhunske usluge što se tiče ugostiteljstva. Nadamo se da će početkom iduće godine to da funkcioniše. Predvideli smo jednu konferens salu. Mnogi ljudi iz ovog našeg biznisa nisu iz tog biznisa, nego su menadžeri bili u raznim drugim firmama, u drugoj profesiji. Oni su krenuli u posao sa poljoprivredom. To je mučenje, to je teško, rekli ste sami, pod vedrim nebom. I ako radiš bez praćenja nauke, neće dobro da se završi. Iz tog razloga smatramo da je potrebno da postoje stalna i kontinuirana edukacija tih ljudi, iako su stari, iako su tvrdoglavi, poput mene, ne žele da prihvate neke novine, hteli ne hteli, morat ćemo da to slušamo, da slušamo edukovane ljude, da njihova nova znanja primenimo u našoj proizvodnji. Ako je u pitanju zaštita vinograda od bolesti, da primenjimo najefikasnije mere, a ne da budemo tradicionalisti pa da pravimo štetu vinograda. Ako je u pitanju nova enologija koja se razvija svakim danom, da naši enolozi prate tu enologiju. Ako je u pitanju novi trend vina, govorimo o marketingu, da pratimo te nove trendove, jer ako ne budemo to pratili, mi ćemo ostati na repu događaja. Hvala vam puno što ste bili gost podcasta Wine Goat. Bilo je divno biti vaš domaćin. Hvala vama što ste me ugostili. Ako nešto nisam izgovorio što ste želeli da čujete, vi me pozovite ponovo. Ne, rekla sam, sledeći intervju zakazujemo kod vas u degustacionoj sali i kod vas u restoranu. To, evo, obećali smo pred kamerama. Za sam kraj, da vam je neko rekao pre 30 godina da ćete čelik zameniti grožđem, odnosno vinom, šta biste mu odgovorili? Pre 30 godina. Čujte, nije to bilo tako dobro. Verovatno tada bi rekao da to nije moguće i verovatno ne bi bilo moguće da sam imao hrabrosti ili recimo strpljenja da ostanem u čeliku posle tih provedenih 19 godina. Tu je nešto puklo i moralo da se ide napolje. Jednostavno, ako vas i to interesuje, bio je odnos obaveza gde sam, ajde to da kažem, imao obavezu da potrošim $1 milion dnevno. Obavezu od američkih menadžera, a da ukoliko potrošim $20.000 više ili manje, da mora da pišem izveštaj. A plata je bila, bolje da ne pričam, nekoliko stotina eura, ali ono što mi nismo znali, što mi kao radnici u Železari nismo znali, a to je da Amerikanci tada nisu bili vlasnici, nego su samo imali pravo na menadžerisanje. 2 godine kasnije, moji saradnici su imali mnogo adekvatnije plate. Ja nisam izdržao da sačekam taj septembar 2004. Već u martu sam digao sidru i otišao u privatnike. Da sam možda ostao do kraja, onda bi verovatno bio visoko nagrađen, jer sam bio na takvoj poziciji i možda nikada ne bi došao do vinarije, ali ja, obzirom da sam donao tu odluku, to je bilo, mogu da kažem, 2. februar 2004. godine, da dam otkaz i da odem iz Železare. Ja se ni jednog jedinog trenutka pokajao nisam, čak sam srećen što sam takvu odluku doneo, a moj glavni biznis koji je bio nekada sam zadržao u svoju privatnu firmu i ta firma i dan danas posluje uspešno. Ali pre 30 godina ne biste verovali da ćete biti na čelu vinarije i da ćete
i biti vlasnik Tada nisam o vinograda. tome razmišljao pošteno. Da, Nisam. da. To ako pričamo, znači o pre 30, to je, tada smo još bili pod nekim, da kažem, uticajima sankcija i čuda, vraćali smo se u život, pa smo verili Deda Mraza da će mi to lepo sve odraditi i stvarno se radilo u toj jednoj velikoj fabrici, ja to moram da kažem, ne samo ja, nego sve moje kolege su radile baš onako požrtvovano i teško, ne bili smo tu fabriku vratili u život i taman kad smo mislili da smo je vratili, onda dođu neki i prodaju Kinezima. Nema veze, sad imamo vino da pijemo. Ovako ne bismo imali vaše vino da pijemo. Hvala vam još jednom što ste izdvojili vreme, što ste bili ovde, živeli za svetlu budućnost srpskog vinarstva i jedna poruka kao highlight čitave ove priče jeste da život piše romane i da kad god mislite da je nešto nemoguće, život vas demantuje i dokaže vam da je moguće. Čuli ste priču, a hvala vam što ste gledali Wine Goat. Živjeli? Hvala vam.